sveta cveće cveta. Proletarac. Oblak leti preko neba, bit će lepa. Proletarac. Lopta leti preko polja, zuj zolja. Proletarac. Eho leti preko klanca, glas neznanca. Proletarac. Forta leti preko stola, slatka škola. Poletarac. Avion leti iznad glava. Neko spava. Poletarac. Roda leti iznad krova, deca nova. Poletarac. Akrobata leti snažno, vrlo važno. Poletarac. Cela zemlja leti, leti. A i sini kad se seti. Cipela. Cutla. Car. Poletarac, prava stvar. Koliko puta sam udarila po klaviru? Koliko puta sam udario loptu? Koliko puta sam udario u džak? Koliko sam puta loptu udario glavom? 4 puta. 1, 2, 3, 4. Udaraj, tuci, matjaj, ožeži, raspali, svizni, pa onda! Beži! To nije lepo, znaju li ptice, to rade samo kuka, kuka, kukavice. Luti pogodi, budi brži, primi udarce, ali izdrži. To je baš fino, nikom ne smeta, tako se postaje prvak sveta. Tuci, makljaj, ožeži, raspali, svizni, pa onda! Beži! To nije lepo, znaju i ptice, to rade samo kukavice. To nije lepo, znaju i ptice, to rade samo kukavice. Sati. Četiri sata. Evo jedne zagonetke. Dvonogo sedne na tronogo sa jednonogom u ruci. Dolazi četvoronogo i oduzima jednonogo. I na to dvonogo podigne tronogo i baci na četvoronogo, ne bi li vratio jednonogo. Šta je to? Dvonogo sedne na tronogo sa jednonogom u ruci. Dolazi četvoronogo i oduzima jednonogo. I na to dvonogo podigne tronogo i baci na četvoronogo, ne bi li vratio jednonogo. 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4. Koliko nas je muzičara? 4. Kad 4 muzičara sviraju zajedno, to se zove kvartet. Mi smo srpski gudački kvartet. Ja sam Jovan Kolundžija i sviram violinu. Instrument koji ima 4 žice. Ja sam Živojin Velimirović i ja sviram violinu koja ima 4 žice. Ja sam Petar Ivanović, ja sviram violu. Ona je malo veća od violine, ali isto tako ima 4 žice. Ja sam Ivan Poparić. Ja sviram violončelo koje je mnogo veće od violine. Toliko je veliko da ne mogu da ga stavim pod bradu.
Zato ga držim između nogu. Ali i violončelo ima četiri žice. Kako stvaramo muziku? Svi imamo gudala kojim povlačimo preko žica. Evo ovako. I moja violina ima četiri žice i ja povlačim gudalom po njima, ali ne mogu da stvaram lijepu muziku. Zašto? Zato jer ja nisam učila da sviram. Reci mi, da li znaš koja je sličnost između ove violine i ove metle koju držim u ruci? Sličnost je u tome što su obje napravljene od drveta. A koja je sličnost između ovoga i ovoga? I jedno i drugo je list. List lipe i list papira. Samo postoji li još neka sličnost? Postoji. Odakle je ovaj list lipe? Sa drveta. A odakle je ovaj list papira? Od drveta. Znači, svaki papir na kome crtaš i pišeš napravljen je od drveta. Poseče seku stabla u šumi i od tih se stabala u fabrikama pravi hartija. Ako ti nije žao šume, ako ti nije žao ni grane, ni lista, onda možeš na hartiji da nažuješ šta te volje. Ako ti je žao šume, nauči da pišeš kako treba. Nauči da pišeš i crtaš, tako da tvoje reči i crteži ponovo ožive ono drvo, onu granu i onaj list. Onda ni drvetu neće biti žao što su ga posekli. A da li si nekad pokušao da nacrtaš drvo? Pogledaj kako ja to radim. Drvo ćemo da crtamo onako kako i raste, od korena. Znači imamo prvo koren, pa imamo stablo, ovo su grane koje se ovdje istina malo vide, zato što je ovo letnje drvo sa širokom i velikom krošnjom. Kad bojimo drvo, bojimo ga naravno krošnju zelenom bojom. A stablo može bravom bojom i sva deca obično crtaju stablo bravom bojom. Ali kad pogledate na ulicama i u šumi, vidjet ćete da stablo nije baš brown, da može da bude i sivo, a može da bude i ovako, opet kombinacija brown i neke zelene boje. Eto tako. Instrumenti. I violina i klavir imaju žice, samo ih klavir ima mnogo više od violine. Kad hoću da sviram, ja ne koristim gudalo, nego pritiskam ove dirke. Dirka podiže jedan mali čekić koji udara u žicu i tako se dobija ton. Svaka dirka ima svoj ton. Kojih su boja ove dirke? Crne i bele. Da li znaš još nešto što je crno i belo? Šahovske figure su crno-bele. Pas dalmatinac je crno-beli. Zebra je crno-beli. I mi smo crno-beli. I ovaj sat je
crno-bele. Koliko je sati? Koliko je sati? 4 sata. I šta je još crno-belo? Novin. I gde sam ja sada? U prostorijama najvećeg jugoslovenskog dnevnog lista Politika. Nasu ova slova zrna pšenice, a ove mašine da su vodenice, ala mi se mlelo i mlelo, al bi sipalo brašno belo. Toliko sočnih i lepih vesti, 7 dana bi ih mogli jesti. Toliko sočnih i lepih vesti, 7 dana bi ih mogli jesti. Ne bih vam teo apetit kvariti, al neke vesti je teško svariti. Koliko dnevnih listova ima u Beogradu? Ha? Politika, Politika Ekspres, Večernje novosti i Borba. Koliko je to? 4. Jo, lopta je crno-bela, ali šta je samo crno? Crno krilo u gavrana, crn je i mrak sa tavana, crna ovca na sred uma, crn je ugalj ispod ruma. Crn je panter na obali, crn je i Mohamed Ali, bilo kako da se kaže, crno se sa crnim slaže. Crnih stvari uz crnu kafu bolje se vari. I ja sam crn. I ja sam beo. Tenis je beli sport. A šta još je belo? Pada sneg ili mi se čini bela kapa na planini, beli galeb s mora javlja, sija su biće zdravlja, biće puno bele soli i bele ribe koje voli. Na livade pogled pada, beli slez i bela rada, beli papir čak šta više, moli da se sve zapiše. Tako mnogo beli stvari uz belu kafu bolje se vari. Da li je bela kava najbelija od svih belih stvari? Nije. Najbeliji je sneg. Da li se sećaš koliko ima muzičara u kvartetu? 4. Koliko ima žica na violini? Isto 4. Koliko ima godišnjih doba? Opet 4. Koje su to godišnja doba? Zima, proleće, leto i jesen. Ova muzika koju smo sad svirali zove se godišnja doba. Napisao je jedan italijanski kompozitor pre više od 200 godina, zvao se Antonio Vivaldi. A koliko je tada bilo godišnjih doba? Pa 4, kao i sada. A koje je prvo i najhladnije? Zima. Thank you.
I šta dolazi posle zime? Doba kad se priroda budi. Proleće. Posle proleća, to je najtoplije doba kad svi uživamo. Leto. Posle leta, doba kad lišće požuti i mi se kao i priroda ponovo spremamo za zimu. Jesen. Šta dolazi posle jeseni? Opet zima. I sve je ovo nanovo. Koje je boje moj dres? To se zna. Crno-beli. Ali šta je to što može da bude ili belo ili crno, a nije ni belo ni crno? Ne znam. Šta to može biti ili belo ili crno, a u stvari nije ni belo ni crno. Ako želiš mišiće ko gvožđe, jedi bijelo ili crno grožđe. Ako želiš snagu zbilja mušku, onda ne smeš zaobići krušku. Ako želiš veštine sa strane, oko mi se nakrive banane. Ako želiš na sve biti imun, jedi, cedi, sredi, žuti limun. Ako želiš ruke kao kanđe, uništave one pomaranđe. Ako hoćeš da izgledaš bežnje, svakodnevno upražnjavaj trešnje. Kogod nešto u životu hoće, mora strogo poštovati vođe. Kogod nešto u životu hoće, mora strogo poštovati vođe. Kogod nešto u životu hoće, mora strogo poštovati vođe. Kogod u životu neće da pati, mora da zna koliko je sati. Koliko je sati? 4 sata.
jao, koliko je ovde satova. Satovi gore, satovi dole. Mali satovi, veliki satovi, metalni satovi, drveni satovi. Svi su oni različiti, ali su po nečemu slični. Po čemu su slični? Svi pokazuju da je sada 4 sata. Da li vidiš neki okrugao sat? Evo. A šta misliš, da li je ovo je okrugao? Nije. Koliko ima strana? 1, 2, 3, 4, znači četvrtasto. Šta je još četvrtasto? Kocka je četvrtasta. Kocka šećera je četvrtasta. Cigla je četvrtasta. A kako se prave četvrtaste cigle? Bi se kuća digla, mora da postoji cigla. Da bi se kuća digla, mora da postoji cigla. Cigle grube i fine, ciglari prave od gline. Cigle grube i fine, ciglari prave od gline. Gde mese glineno testo, ovo ovde je mesto, gde mese glineno testo. Putuje duga cigla i evo pod noge stigla. Putuje duga cigla i evo pod noge stigla. Jedan, dva, tri, četiri, jedan. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. 4 cigle stoje, sve se po 4 broje. 4 cigle stoje, sve se po 4 broje. Ciglu još uvek meku, stavljaju u peć i peku. Ciglu još uvek meku, stavljaju u peć i peku. Sad cigle reš pečene, putuju do tebe i mene. Koliko je sat? Koliko je sati? 4 sata. Najlepše vreme za pazarenje. Nema gužve. Šta sam kupio? Nešto crno. Pasta za cipele. I piće. Belo piće što jača mišić, mleko. Kako ide ono? Kogod nešto u životu hoće, mora strogo poštovati šta? Voće. Kupit ću i kilogram pomoranči. Je li ove pomoranče četvrtaste? Ne, one su okrugle. A kakva je ovo kutija u kojoj stoje pomoranče? Ambalaža! Zdravo, čkalja! Zdravo, Nel! Zdravo! Šta reče? Reče, zdravo, čkalja i ambalaža. Pa kakva ambalaža? Ovo je četvrtasta kutija. Pa četvrtasta jeste, ali je ambalaža ova kutija. Evo. Šta ti je to ambalaža? Ne. Ova gajba u kojoj stoji kisela voda i to je ambalaža. Ali ona je četvrtasta. Pa ništa zato. Evo i ova flaša u kojoj je kisela voda i to je ambalaža.
znam, ali ona nije četvrtasta. Pa ambalaža ne mora biti četvrtasta. Evo, vreća je ambalaža, konzerva je ambalaža, kanta je ambalaža, sanduk je ambalaža, i cisterna je ambalaža. Ambalaža je sve ono u što se nešto spakuje, znaš? Ma nemoj! Moj. Onda znači da su i moje pantalone, moja košulja ambalaža. Ja sam u njih spakovao sebe. Jeste, ako tako hoćeš, danas imaš lijepu ambalažu. Unutra je možda i šarena laža, al robu prodaje ambalaža. Svud se traže, lepe ambalaže. Svud se traže, lepe ambalaže. Čak ni lepe reči više sad ne važe, bez vrlo lepe ambalaže. Svud se traže, lepe ambalaže. Svud se traže, lepe ambalaže. Je noć. Ova muzika se zove Mala noćna muzika. Napisao je jedan njemački kompozitor Wolfgang Amadeus Mozart pre 200 godina. A šta se događa noću kad ti spavaš? Neke fudbalske utakmice se igraju noću. Pošto je mrak, teren je osvetljen velikim reflektorima. Oni su upaljeni da bi igrači mogli da vide crno-belu loptu i šutnu je pravo u četvrtasti gol. Noć je vreme kada su radnici koji štampaju novine najzaposleniji. Najnovije vesti, rezultati noćnih fudbalskih utakmica moraju da budu štampani crnim slovima na beloj karti, da bi ljudi mogli da ih pročitaju rano ujutru, čak pre nego se vi probudite. A šta ste radili danas? Da li ste namestili svoj krevet? Da li ste videli nešto crno? A da li ste popili nešto belo? A da li ste jeli voće? Ako niste, brzo pojedite jednu jabučicu, ne zaboravite oprati zube i na spavanje. Laku noć! Laku noć! Laku noć! Sveta cveće crta. Poletarac. Oblak leti preko neba, bit će lepa. Poletarac. Lopta leti preko polja, zuj solja. Poletarac. Eho leti preko klanca, glas neznanca. Poletarac. Forca leti preko stola, slatka škola. Poletarac. Avion leti iznad glava, neko spava. Poletarac. Roda leti iznad krova, deca nova. Poletarac. Akrobata leti snažno, vrlo važno. Poletarac. Cela zemlja leti.
cipela. Cutla. Car. Poletarac, prava stvar. Evo, deco, imate još vremena da nacrtate drvo pa na spavanje. Laku noć.